Ćuti kad malo znaš da bi ostao čovjek. Ćuti kad mnogo znaš da bi ostao živ. Ćutati ni o čem je dobro. Ćutati o dobrom je dozvoljeno ako smo nezainteresovani, a sramotno ako smo zavidni. Ćutati o lošem je dozvoljeno ako ćutanjem niko nije oštećen, da ne bismo jednu nesreću izlagali podsmehu nesrećnika, jer su nesrećnici svi koji se mogu podsmevati, a takvih ima. Ćutati o zlu nije dobro, a ako je o zlu ćutnja, onda je iz interesa ili straha. Pričati ni o čem je glupo, pričati o dobrom je dozvoljeno, a decu hvaliti je vaspitno. Pričati o lošem je nepotrebno, ako ćutanjem niko nije oštećen, da bismo zaštitili nenamernika. Pričati o zlu je potrebno, ako je dozvoljeno i bezopasno, da bismo izopštili namernika. Tamo gdje se o zlu i zločincima sme govoriti, nema mnogo zla. Jadno je društvo u kojem je opasno o zlu govoriti. Ako si u takvom društvu, ćuti kad mnogo znaš da bi ostao živ.